Situacija je kritična, moramo nešto preduzeti. To poručuju lekari iz kriznog štaba. Srbija beleži najveći broj obolelih od korone u jednom danu u poslednjih 10 meseci, odnosno od početka pandemije. U poslednja 24 sata registrovano je skoro 8500 pozitivnih. 45 osoba je preminulo, 251 pacijent je trenutno na respiratoru. I sad se svi pitamo kako je to moguće, kako smo mi stigli do ove brojke. Koju sad strategiju za nas ima krizni štab? Da li kasnimo sa uvođenjem COVID propusnica? Koliko ima obolelih u Vojvodini? Da li će zdravstveni sistem, jer stalno pričamo o zdravstvenom sistemu, preživeti ovaj četvrti talas korone? U gostima nam je Zoran Gojković, on je pokrajinski sekretar za zdravstvo, član kriznog štaba, gost Uranka. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I to kad kažemo da li ćemo nešto preživjeti, nadamo se da hoćemo, ali je oboren neslavni rekord od 1. decembra 2020. godine kada je u jednom danu obolelo 7999 ljudi. Kako smo došli u ovu situaciju? Pa kada analizirate brojeve, ne možemo analizirati dan jedan jedini. To se gleda u odnosu na 5 do 7 dana. Mi smo u talasu ovom epidemije već više nedelja. Ono što je dobro jeste što smo zaustavili taj eksponencijalni rast zaraženih. Ono što nije dobro... Kako smo ga zaustavili? Pa zaustavili smo ga. On je sad stabilizovan na nekih 7-8 hiljada. Sad, ako budete pratili sutra kakva je broj, pa preko sutra taj broj će biti verovatno nešto manji ili će biti u nivou ovog broja koji smo imali juče. Dobro, znači ne možemo da očekujemo recimo sledeće nedelje 12.000, 15.000. Tako je. Ne možemo. Tako je. To ne možemo da očekujemo. Izuzev u slučaju da imamo neku ozbiljnu recimo zaraženost u trenutku ljudi da ima 1.000, 2.000 ljudi recimo u fabrici nekoj ili tako nešto da ćete imati ogroman broj ljudi zaraženih na jednom mestu u jednom trenutku. Dobro, sve je otvoreno sada. Dakle, i sve može. Može i koncert, može i bioskop, može i pozorište, može i utakmica. Sve može. Dakle, sve su to potencijalna žarišta gde ima nekoliko stotina ljudi. Znamo da je ograničeno do 500 ljudi, je li tako, u zatvorenom prostoru, ali isto tako znamo da u zatvorenim prostorima ima i manifestacija koje imaju više od 500 ljudi. I to su ti potencijalni izvori zaraze, da ih tako nazovemo, šta god da se deša, uopšte nije važno. I šta god da je moj stav, ja, kako da vam kažem, meni se sviđa šta se desilo u Norveškoj. I to pričam danima u programu. Oni su u nedelju napravili vatromet, proslavili otvaranje i rekli da ćemo sa koronom živeti još dosta dugo. Izvolite, imate vakcine, nosite maske ako želite, ali od danas sve radi i sve možete. Sve na vama. Tako je. Je li to naša strategija sada? Jer deluje kao da je naša strategija to, ali to niko od vas prosto ne sme da kaže. Ili ne želi da kaže. Ma ne, nije. Znate kako, vi u sklopu epidemije, odnosno u sklopu ovih godinu i po dana imate različite strategije kako ćete se ponašati u određenom trenutku. Znači, kada nismo znali ništa o virusu, kada zdravstveni sistem u svetu, a i kod nas, nije bio apsolutno spreman za pandemiju svetskih razmera, kada niste imali dovoljno vakcina, odnosno niste imali vakcinu kojom ćete prevenirati infektivne bolesti, jer se infektivne bolesti leče vakcinacijom. Niste imali ni dovoljno lekova. Naravno, nije niko imao na svetu. Morali ste da uđete u jednu tešku fazu koju smo proveli, u jedan karantin koji je trajao 2 meseca, gde ste sve ta iskustva zajedno sa svetom skupili. Onda ste došli u situaciju da obezbedite lekove, onda ste došli u situaciju da obezbedite dodatne kapacitete bolničke, onda ste došli u situaciju da obezbedite najbolju i najsavremeniju opremu. To su sve države na svetu radile. Neko sporije, neko brže. Mi smo to radili jako brzo. Došli smo u situaciju da svetska nauka uspe da u najkraćem mogućem roku razvije više vakcina kojim će lečiti infektivne bolesti, jer ponovo podvlačim, infektivne bolesti se leče prevencijom, a prevencija je vakcinacija. I sve je to na jednom meniju, odnosno sve je to na raspolaganju građanima. Vi sad imate problem
da 50% građana to prihvata, 50% građana to ne prihvata. 50%? Pričam, 50% želi da se vakciniše. Tako, 18 plus, naravno. Dobro. Jer suštinski to je oko 41%, ako pričamo o 100%. Da, ako pričamo o ukupnoj populaciji. Ali ako pričamo, sada vidite da se, s obzirom da je naučni proces takav, da se sad pokušava da se na osnovu naučnih i pravih metodoloških eksperimenata vidi da li su vakcine efikasne za mlađe od 18 godina. To je sad druga stvar medalje. Znam, ali hoću da mi kažete, šta je vaša strategija? Kad kažem vaša, mislim na krizni štab. Mi imamo utisak svi da ne postoji strategija. Niste se sastali 17 dana, iako u ovih prethodnih 17 dana krizni štab se nije sastao, smo imali ozbiljan rast. Zašto? Jel postoje neki problemi? Ne, jednostavno ne postoje problemi. Druga stvar, mi se sastajemo na dnevnom nivou. To nije to svaki naš sastanak i svaki naš razgovor propraćen medijima. To je, morate da bude jasno. Dobro, ali znate da treba i utisak da ostavite, s obzirom da javnost prati šta se dešava i mediji su uz vas. Kada se kaže krizni štab se nije sastao 17 dana, ostavlja se utisak da vi ne vidite problem. Kako ne vidimo problem? Opet vam govorim. Mi u ovom trenutku, naš najveći problem je vezan za, ne toliko za broj zaraženih u ovom trenutku, jer je to sad nešto drugo o čemu mi razgovaramo. U strategiji pandemijske borbe nama u ovom trenutku najvažnija stvar i najvažnija priča da očuvamo zdravstveni sistem i da pružimo zdravstvenu pomoć i negu svima onima kojim je on neophodan u ovom trenutku. Znači, da sačuvamo da svi ti ljudi, jer vidite, mi moramo lečiti i vakcinisane i nevakcinisane. Naravno. To ljudima mora da bude jasno. Problem cele priče jeste što će nevakcinisani, i nama su bolnice popunjene nevakcinisanim pacijentima. U velikoj meri? U najvećoj meri. Koliko je to procent? Preko 2/3 pacijenata, čak i 75% pacijenata su nevakcinisani, koji leže u bolnicama. U neodeljenjima intenzivne nege, gde su najteži pacijenti, gde je smrtnost najveća, vi imate svega ispod 10% procenata ljudi koji su vakcinisani. Da li hoćete da mi kažete većinom, da je to brojka i za respiratore, ljude koji su na respiratorima? Naravno, u neodeljenjima intenzivne nege. Ne, ali to vas pitam. 10% ljudi koji su na respiratorima su vakcinisani. To kaže statistika. Da, znači to se sad menja u toku. Uzmemo da je to neka standardna vrednost, ali 90% nevakcinisani. 90% su nevakcinisani. Zbog čega je? I ko su, kaže on, dobro, u redu je i vakcinisani su na respiratoru. Vakcinisani na respiratoru su ljudi koji su izuzetno imunokompromitovani, starije osobe, osobe starije životne dobi, sa propratnim oboljenjima koje svi znamo kako završavaju. I to je sad ključna stvar i ključna strategija cele populacije celog sveta jeste na koji način vakcinisati ljude koji ne žele da se vakcinišu. Evo, konkretan primer. Nismo samo mi problem u tome. Ako gledamo srednju vrednost, mislim da je 31. avgust je u pitanju, tada je izašla studija, odnosno na svakih mesec dana, o procentu vakcinacije u Evropi, u Americi. To je negde na 54% srednja vrednost Evrope, Azije i Severne Amerike. Ali vidite koje mere sada preduzimaju. Dakle, nećete moći da radite u firmi ako niste vakcinisani. Nećete moći da radite u javnom sektoru, kažu u Sloveniji, ako nemate COVID propusnice, odnosno ako ne radite PCR test na 2 dana ili ako se ne vakcinišete. Sad sledi jedna vrsta poluucene. Svako od nas ne želi da izgubi posao, a možda ne želi da se vakciniše. I dolazite u situaciju da ako želite da radite, morat ćete da se vakcinišete. I to je sad ta tema o COVID propusnicama. COVID propusnice, odmah da bude svima jasno, neće rešiti problem rasta broja zaraženih. A će rešiti problem većeg broja vakcinisanih ili ne? E, to je pitanje koje je sada ključno, koje sve države otvaraju. Da li ćete vi sa COVID propusnicama naterati ljude da se vakcinišu? Da li ćete? Evo, gledamo Francusku, koja je to uvela, pa kakvi su njeni rezultati? Znate koliko se podigao broj novo vakcinisanja? Koliko? Ne znam. Neznatno, ja? Neznatno.
Znači, nećemo uvesti COVID propusnicu? Ja nisam rekao da nećemo uvesti COVID propusnicu. Pa dobro, pitam vas, ali tako kad kažete... Ja samo pričam o različitim aspektima, jer sve komplikovane stvari ne mogu da se reše na jednostavan način. U redu, ajde, uveli smo COVID propusnice. Pa znam, svaka stvar ima i dobro i loše. Nije to sporno. O tome mi razgovaramo, o tome mi debatujemo, o tome čekamo konačno naše rešenje koje će biti po nama na dobrobit svih građana. Kada smo uvodili mere koje su bile teške u martu, aprilu, mesecu, uveli smo ih prvi u Evropi. I veliki broj ljudi je bio isto protiv toga. Pa se pokazalo da je ispravan. Ali pustite sad, uvek će biti protiv ljudi. Znači, ajde da pustimo sad to ko je za ko je protiv. Da vidimo šta je dobro. Dakle, vi ste u kriznom štabu. Ljudi koji ne znaju ništa o koroni, a danas velika većina nas ne zna ništa. Mi samo slušamo šta kaže struka. Dakle, u kriznom štabu imate medicinski deo, politički deo. Juče je doktor Kon rekao da mu nije jasno uopšte šta se dešava. Postoje ti momenti kada doktor Kon u medijskim nastupima deluje poprilično ljuto i zabrinuto. Ja mogu da kažem svoju ocenu da mi on tako juče delovao, gledajući ga na javnom servisu. Da li postoji neki problem između dela kriznog štaba koji predstavlja struka i dela kriznog štaba koji predstavlja politika, odnosno ekonomija, kako god to formulisano? Ne, ne postoji. Jednostavno, vi morate da važite različite stvari. Ja kao lekar, ja znam kako ćemo sprečiti epidemiju u ovom trenutku da raste. Tako što ćemo ponovo ući u karantin i sve zatvoriti. Sve zatvoriti, jel da? To je rešenje i izlaz da se smanji broj novozaraženih. Ali isto građani moraju da shvate da ćemo se mi sa koronom nastaviti da živimo, ne ovakoj meri kako je sada, da ćemo se svi zaraziti od korone, jer od nje ne može niko da pobegne, jer ona je u cirkulaciji svuda u svetu. I vakcinisani. I vakcinisani. Pa što se vakcinisamo? Evo, samo sekund. To je sad opet pitanje. Svi koji su zaraženi u medicini i medicinski, što je jako važno da ljudi shvate, jer mi nemamo prosvećenost zdravstvenu. Vi kada dođete u kontakt sa bilo kojim virusnim agensom, vi ste već zaraženi. Da li će se razviti bolest od tog virusa? Zavisi od toga kakva je jačina virusa i zavisi kakav je vaš imunni status. Što znači dođete u kontakt? Evo recimo, bilo ko, da ste u kontaktu s nekim ko je pozitivan. Dobro. I da vas... I da on u vas izbaci jednu količinu putem disanja, putem kašlja, virusa. Ima dve mogućnosti. Da ćete se razboleti i da se nećete razboleti. Će u oba slučaja biti pozitivna na koronu? To je sad opet veliko pitanje. Da, ali vidite. Bićete pozitivni ukoliko imate znake bolesti. Aha. Šta je svrha cele vakcine i cele vakcinacije? Ali neću dobiti imunitet samo zato što sam u kontaktu sa virusom ako nisam pozitivna na testu. Ajde, možemo i tako da kažemo. Ali šta je sad... Šta je sad ključna stvar? Ključna stvar je da kada vi ste vakcinisani i kada je vaš organizam već ranije došao u kontakt sa virusom, ovim putem namerno izazvanim kontaktom sa virusom, vaš imuni odgovor na virus koji vam je ponovo unešen će biti znatno bolji, brži, jači i vaš organizam će u početnom stadijumu tog zaražavanja uspeti da savlada virus. To nije slučaj sa ljudima koji nisu vakcinisani. Dobro, razumem. Za 5 do 7 dana, dokle njihov imunni sistem ne počne da reaguje na taj agens, virus će se toliko razmnožiti u organizmu da će vam napraviti sve moguće komplikacije zbog kojih se vi vakcinišete. I to je ključna poruka. Zašto lekari, zašto struka nije jedinstvena kada je reč o vakcinaciji? Kako to objašnjavate kao lekar? Pa jako je to teško objasniti. Zbunjujete nas. Vidite, ja sam zbunjen. Nemojte misliti da ja nisam zbunjen kad imate kolege koji su videli toliko smrti, koji su videli toliko komplikacija, toliko svega onog što infektivne bolesti izazivaju i da jednostavno se na neki način ponašaju kao da to nisu ni videli. Nas medicina uči... Ceo život smo posvetili tome da je to jedini način da se reši. Znači, vi pljujete na sve ono što ste naučili do sada.
Prodekan je bio ovde kod nas koji će od 1. oktobra stupiti na dužnost na medicinskom fakultetu i želili smo da radimo tu priču da ne možete vežbama da prisustujete ukoliko niste vakcinisani ili ne donesete kao student negativan PCR test ili brzi antigenski test. I tu se digla velika bura. Ali on je rekao ovako, dakle, ja kad sam ga pitala zašto mislite da je to dobar način, dakle, neko ako ne prisustuje vežbama neće završiti godinu, automatski ga ucenjujete, neće moći da završi fakultet. On kaže da, ali ako neko ko želi da studira medicinu ne veruje u savremenu medicinu, on taj fakultet ne treba ni da završi. Vrlo je bio eksplicitan u tome. I dakle, meni se čini kao da je bačen probni balon sa medicinskim fakultetom i me ispravite da vidimo da li će uspeti da se vakcinišu studenti, obavezna vakcinacija za studente koji žele da prisustvuju vežbama. Evo, već vidite danas u novinama, pročitao sam da su protiv medicinskog fakulteta u Beogradu koji je krenuo u tu inicijativu već podnesene krivične prijave. To će se desiti i kriznom štabu, vladi, kome god, ako se uvedu COVID propusnice. Mi moramo... Jel mislite da hoće? Ja lično, što se tiče COVID propusnica, vam ponovo kažem, COVID propusnice neće zaustaviti epidemiju. COVID propusnice su samo mera kojim ćete nekog eventualno naterati da se vakciniše. Je to dobra mera? Ja mislim da nije, iz jednog prostog razloga, što su sva svetska iskustva do sada, kada nekog terate na nešto, a ne zaboravite da mi smo kulturološki, Srbi su takav narod, kad ga nešto terate, on namerno neće. Mi smo taki, to jednostavno mi moramo da shvatimo, moramo neke stvari da prihvatimo u našem biću kakvi smo. I na osnovu svega toga možete da donesete određenu meru. Norvežani, Šveđani su ljudi potpuno drugačijeg mentalnog sklopa, drugačijeg kulturnih, potpuno kulturološki drugačiji od nas. Ne možete u svakoj državi, u svakoj, evo što, ja pričam o Aziji. Kina je vakcinisana 74% svojih građana. Ko vas šta pita? Ali tamo nema nikakvih problema. Pa dobro, komunizam, socijalizam, doviđenja. Kao kod nas za vreme variole vere. Dobro, sve to znam, ali sad nije to vreme više. Nije to vreme više. Dobro, evo, u redu, ajde, naterat ćemo sve. 2 miliona ljudi. Sad pričaju, treba naterati, treba uvesti to da se obavezno svi vakcinišu. Evo, 2 miliona ljudi nije vakcinisano. I šta ćemo? Kad kaže, neću da se vakcinišu. Šta, treba policija da ide, da privodi, treba da tučemo ljude da se vakcinišu. Ovo je borba društva, ovo ne može samo država da radi, ovo je borba svih nas. Jasno mi je to. Ja moram po hiljaditi put apelovati. Ajde. Da mi moramo shvatiti situaciju u kojoj se nalazimo. Situaciju u kojoj se nalazimo ne možemo shvatiti silom. Jer to je sve kontraproduktivno. Znam, ali... Sad sve smo probali. Probali smo i sa novcima. Jesmo davali pare ko hoće da se vakciniš. Jesmo davali novce. Svi su rekli dajte pare, super će biti, svi će se vakciniš. A nisu se vakciniš. Opet je ovoliko je skočilo. Ništa. Moramo raditi svi zajedno na svesti ljudi, pričati o ovome. Reći će vam neko kasno je. Ali mi pričamo o tome godinu dana. Znam. I vidite, i posle korone će doći neka nova korona za 5 godina, za 10 godina, za 20 godina. Ljudi moraju da shvate način na kojim funkcioniše svet. Ne samo svet, priroda. Sve ono što uradimo ima za sebe neku posledicu. Evo, sad pričamo o energetskoj stabilnosti. Nema veze sa koronom. Ali u redu je, hoćete li da nemamo emisiju štetnih gasova, hoćete da nema energije na gas, u redu, kako ćemo sad grejati termoelektrane kad dođe... Ja o tome vam pričam. Ali hoću samo konkretno da nam ne ode vreme na apele, jer od apela nemamo ništa. Videli ste da ne da apeli, nego ni pare ne pomažu. Dakle, ajde da se vratimo sada na priču o kriznom štabu. Mogu samo još jednu, izvinite, molim vas. Samo priča vezana na sastanku kriznog štaba su bili ljudi iz sindikata prosvete koji su rekli naterajte, donesite odluku da se svi prosvetni radnici moraju vakcinisati. Dobro, i što niste doneli? Premijerka na to pita u redu, donećemo tu odluku, da li ćete vi protiv te odluke protestovati i štrajkovati? 70% će odmah štrajkovati i neće raditi. Ja vam o tome pričam. Znam, ali šta je onda rešenje? Rešenje je ništa. Kažemo nikom ništa. Rešenje je apsolutno u tome da
narod, odnosno građani Srbije, budu informisani na pravi način da je jedini izlaz iz ove situacije vakcinacija. Jer ćemo se vakcinacijom smanjiti broj... Znam, ali to je doktor Kon rekao juče, stanite na put antivakserima. Kako? Kako sad ja da vama zabranim, vi ste privatna televizija, da pozovete u goste bilo koga? Nikako. Pa nikako, pa ja vam o tome pričam. Šta sad treba? Država ponovo da uđe... Bolje da uvedete neke mere da zabranite medijima nego da terate nekoga... Da zabranimo medija, onda kad zabranimo medija, onda ćete reći da smo protiv medija. Dobro, pa znam, pa vi se vrtite u začaranom krugu. Ne vrtimo se mi. Svi zajedno. Svi se zajedno vrtimo u začaranom krugu iz koje samo možemo da izađemo na jedan način, koji niko neće da prihvati. Da se vakcinišemo. Pa zašto? Pa ne, ali da kažem, ja sam vakcinisana. Ja svakog dana primam neke uvrede, verujte mi, po društvenim mrežama što ja pričam pozitivno o vakcinaciji. I nemam ništa protiv toga. I ljudi onda ćute, neće više da pričaju o tome. Pa ja sam sebe vakcinisala. Jer imate agresivnu manjinu koja teroriše većinu. Nemam problem sa tim. Ali ti ljudi imaju pitanja koja i mene muče. Evo, izvolite. Zašto sam se vakcinisala trećom dozom ako sada ovaj Delta soj preskače u 40% to dejstvo doze. A ko vam to kaže? Pa tako pričaju po medijima, zbunjuju nas. Pa pustite šta pričaju po medijima. Ajde da slušamo šta priča nauka. Pa šta kaže nauka? Pa ne slažete se ni vi u kriznom štabu. Pa ajde da pričamo. Nismo ni mi nauka. Nauka je nešto što ljudi percipiraju. A da je tako jednostavno, svi bismo mislili, verujte mi, svi bismo vam verovali. Verujete da smo zbunjeni? Pa vama govori podatak. Evo, opet se vraćamo na priču. Ajde. Da je više od 70, od dve trećine skoro 75% ljudi koji leže u bolnicama nevakcinisani. Ma znam, ali mene brine ovih 30%, odnosno 25%. U redu, ali ti ne umiru. I umiru u minimalnom procentu. Ali kažu na televiziji da malo ljudi umire koji su vakcinisani. Ko kaže? Pa vaše kolege. Pa koje moje kolege? Stalno pričamo o tome, neko je rekao. Zašto je rekao? Postoji nešto što se zove, živimo u 21. veku, i postoji nešto što se zove nauka. Da li je umro neko ko je vakcinisan u Srbiji? Jeste, umro. Pa o tome vam pričam. Pa naravno da je umro. Naravno da ima to mogućnosti da umre i neko. Ali je 2,5 miliona ljudi... Ali umro od korone ili umro od neke druge bolesti? Ali je 2,5 miliona ljudi vakcinisano. I sad je minimalni promilni broj koji je vakcinisan umro i od toga sad pravimo senzaciju. A ne pravimo senzaciju od toga što je na hiljade njih koji nisu vakcinisani umrlo. Ja o tom pričam. Razumem vas ja. Mnogo je veća vest da je umro jedan koji je vakcinisan, koji je mlad, a taj možda ima hiljadu drugih bolesti, pa je samo korona ubrzala tu celu priču od situacije kad vam umre na hiljade koji su nevakcinisani. I nije samo problem to. Problem je što tih 75% koji leže u bolnicama, a koji nisu vakcinisani, izvinite što to kažem, ja to moram da kažem, zbog zdravstvenih radnika i zbog ljudi koji su non-covid, zdravstveni sistem njima pruža negu, maksimalnu pažnju, sve moguće resurse, dok za to vreme ljudi koji boluju od drugih bolesti su u problemu i ne mogu da ostvare svoju zdravstvenu zaštitu. To je mnogo veći problem u ovom trenutku nego bilo šta drugo. Jer mi imamo situaciju koja je alarmantna, da je nama najveći broj sad poziva prema hitnoj pomoći upravo vezan za urgentna stanja. A slušajte sad ovu vest. Kaže ovako... Izašla je na Telegraf RS, doktorka Ivana Stefanović iz hitne pomoći apelovala je na sve da se odgovorno ponašaju i navela je primjer da je hitna pomoć juče intervenisala u gradskom prevozu gde je pozlilo ženi koja je znala da je COVID pozitivna. Moramo da se odgovorno ponašamo čak i kada nam nije dobro. Doktorka Stefanović rekla je da su za 24 sata prevezli 45 pacijenata do trijažnih centara. Dakle, ona kaže, brojke skaču, nije dobra situacija sa koronom, ali još više zabrinjava to što smo juče u javnom prevozu na uglu Kruševačke i Ustaničke u Beogradu dobili poziv na javnom mestu da je pozvalo nekome u prevozu i ispostavilo se da žena zna da je COVID pozitivna i ušla je u pun autobus. Hoćete vam kažem još skandalozniju stvar što se desilo na institutu za majku i dete u Novom Sadu. Majka koja je znala da je bolesna i da je pozitivna na koronu, je došla, pošto sa malom decom su majke zajedno,
je ušla u prostoriju da ima pet žena još i da ima petoro dece, da bi bila sa svojim detetom. Ja vam o tome pričam. Mi moramo da sazremo kao društvo, da shvatimo da nismo samo mi sa svojim jeftinim, sebičnim interesima važni. Ta je žena mogla da... Na sreću. Pa su sestre koje su tamo bile primetile da gospođa nije baš u dobrom opštem stanju, pa su odradile to što su odradile. Ali recite mi, šta imamo od svih mera koje je doneo krizni štab? Ja se opet ko neka dosadna osoba vraćam na krizni štab. Dakle, mene interesuje, mi smo poštovali krizni štab, velika većina nas, gledali smo svakog dana u 3 popodne šta ima da kažu. Nekako smo sad počeli da doživljavamo krizni štab kao neko nužno zlo koje se sastaje, ne sastaje i sad samo vam jurimo, vam lovimo vam greške i kažemo, epidemiološke mere su na snazi, obavezna je maska, obavezna je distanca, posebno u zatvorenim prostorima. Ma to nikog više ne interesuje. I vi to dobro znate. Vi ne možete, pa vi ne možete, ja ne možemo imati 7 miliona inspektora. Ne, ali niko mere kriznog štaba više ne sprovodi. Odlično, super. Evo, uvešćemo vanredno stanje. Pa će policija ići, pa će hapsiti. Je li vam to rješenje? Ma ne, ali jel me razumete šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem da se sve više i više obesmišljava funkcionisanje i postojanje kriznog štaba zato što će vam doći i neko i reći će vam mi nemamo dovoljno inspektora, maske, baš nas briga. Vi sad šta treba u stvari, šta je uloga kriznog štaba? Vi ste kao roditelji koji nas vaspitavaju, a mi kao svi odmetnuta deca koju ne interesuje uopšte šta mama, mi smo u pubertetu. Eto, to tako meni izgleda. Vakcinišite se, mi kažemo, neću. Nosi masku, neću. Drži distancu, neću, baš ću se grlim. Dakle, to rade tinejdžeri. Odlično. I kada ste, ajde da se prebacimo na priču vezanu za tinejdžere. Kako ćete tinejdžera koji je buntovan naučiti ponašanju? Batinama? Kaznom? Ne, bit će još gori. Kako ćete vas pitati? Pa pričom, razgovorom, objašnjavanjem, po hiljaditi put ponavljanjem jedne te iste stvari. Pa do sad, ja sam svestan da smo mi dosadni Bogu i narodu. Pa ja sam, malo pre smo pričali o tome. Pa ja non stop izlazim i pričam na televiziju jedne te iste stvari. Pa evo sad niste, pa niste mi, danas mi niste dosadni, a inače, kako da vam kažem, dosadno je, više ne mogu da pričam o koroni o svemu. Dobro, ste voditelji, pa izvlačite puno iz mene. Ali ono što je bitno i važno u svemu, jeste da mi moramo da shvatimo gde se nalazimo i jednostavno dopreti do svesti svakog od nas. I upravo ovo što vi radite, vidite, za to je neophodna hrabrost. I sami ste rekli, puno ljudi koji pričaju o vakcinaciji, puno ljudi koji to promovišu, su na najstrašnijim uvredama na društvenim mrežama. Ali ja moram da vam kažem ono što oni ne razumeju. Ja razumem ljude koji su nisu vakcinisali. I onda posle toga počinju da beže. Ma razumem i ja. Verujte mi, ja ih sve razumem. Nije meni, ja nisam neko ko kaže moraš da se vakcinišeš. Ja hoću da samo moja prava niko više ne sprečava. Hoću da izlazim, hoću da se krećem, hoću da se zagrlim sa nekim, hoću da se vratim normalnom životu i to je moj razlog zašto sam se vakcinisala. Tako je. Razumem ljude koji se nisu vakcinisali i ne želim da namećem nikome da se vakciniše. Ali zašto mi ne omogućite da se ja, ako sam ja dobra, dakle ja sam, evo, u pubertetu dobra, je li tako? Znači, kad je dobar tinejdžer, onda može da radi mnogo više stvari nego oni tinejdžeri koji su buntovnici i koji ništa neće. Oni beže, a ove puštaju roditelji. A vi ni mene ne puštate baš nešto. Kako vas ne puštam? Pa imate mogućnost da funkcionišete u okviru ljudi koji su vama bliski. Znam, ali se malo plašim korone. A vakcinisani ste? Pa, ali rekli ste mi da mogu da se zarazi. Pa, vakcinisani ste. U tome jeste vaša prednost u odnosu na sve ostale. Pa znam, ali ako uvedete COVID propusnice, ja ću biti mirna, tako? Ako uvedemo COVID propusnice, mislite da ćemo biti mirni, ali COVID propusnice ne rešavaju... COVID propusnice ne rešavaju epidemiološku priču. Ma razumem vas. COVID propusnice su samo na jedan način mera da vi naterate ljude da se vakcinišu. Zašto se planira da se uvedu COVID propusnice? Pa upravo ovo o čemu vam govorim. Za gde? Javni sektor? Razgovaramo, pošto je najveći problem su mladi ljudi. Ali one su spremne. To je rekao i doktor Đerek ovde u mom programu prošle nedelje da su spremne. Čuli smo i premijerku. Dakle, za koje oblasti se uvode COVID propusnice? Možda, ako se budu uopšte uvele. Bićete veoma brzo informisani posle sednice kriznog štaba.
Sami znate da nikad ne govorim ništa izuzev onog što je zvaničan stav kriznog štaba. Moje razmišljanje nije uvek kao i svi. Zato postoji i demokratija. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Ali kad smo doneli konsenzusom neku odluku ili bilo koji način, onda smo dužni da tu odluku sve isprovedemo. Kad je sednica kriznog štaba? Vaspitanje, tako i ja tako funkcionišem. Pa biće, ja mislim, verovatno ove nedelje. Do kraja nedelje. Do kraja nedelje. Sutra, preko sutra, za vikend. Vidjet ćemo. Brine me samo jedna stvar u konkretnoj priči. Brine me veliki broj ljudi koji su hospitalizovani. To je ono što me brine. Brine me sigurno situacija da će taj rast ljudi koji su u bolnicama biti sve veći i veći. I brine me to kako će zdravstveni sistem sve to ponovo na hiljaditi, na četvrti ili peti put uspeti da savlada. Ali me još više brine situacija da non-covid pacijenti zbog svega ovoga trpe. Zbog toga, opet pričam, molim sve da se vakcinišu. Ne samo zbog njih, još jedna stvar, samo zbog naših najmlađih. U ovom trenutku, shvatite, deca su sa virusom COVID, kakav je sada, u svojoj toj drugoj, trećoj, petoj mutaciji, još uvek sa dobrim imunitetom koji prepoznaje COVID infekciju i koji može sa COVID infekcijom da se lako izvuče. Dakle, kažu ovako, da je gradona... Šta će se desiti? Pa dobro, jasno je, promenit će se virus. I onda budemo imali problem sa decom. To je osnovna stvar i osnovna ključ. I to mora svima da bude u glavi. Gradonačelnik Njujorka juče je rekao da je broj vakcinisanih na dnevnom nivou u tom gradu skočio za 45% od kada se u julu uvela obavezna vakcinacija za pojedine kategorije radnika i to se posebno odnosi na one zaposlene u javnim službama i to su sada informacije koje su različite u odnosu na ove podatke koje ste malo pre rekli. To nisu COVID propusnice. Dobro, nego obavezna vakcinacija. Pa dobro, ali COVID, kad kažemo COVID propusnica, ja po tim podrazumijam da COVID propusnica znači papir neki s kojim ćete vi doći na posao. Pita vas iz HR-a, jel ste vakcinisani i kažete nisam, on kaže izvolite kući, dobili ste otkaz. Jel to COVID propusnica? COVID propusnica je nešto drugo koji su uveli na zapadu, upravo vezano za posete javnim objektima, znači kafićima, restoranima, fudbalskim stadionima, slično. Što se tiče obavljanja posla, To je ostavljeno upravo, pošto to su društva koja su puna kapitalistička i da je najveći privatni kapital, svako vodi računa o svojoj firmi. Da li će mu biti zaposleni radnici ili mu neće biti zaposleni radnici. Ovo, vezano za to što ste pročitali, je nešto što je epidemiološki mnogo bolje rešenje, mnogo bolja stvar nego nešto što je COVID propusnicama, ako pričamo o epidemiološkoj situaciji. Jel ste pričali o tome, o takvom nekom modelu? A rekao sam vam šta kažu za to sindikat prosvetnih radnika. A to je taj model. Znači, stalno se vrtimo u krug. A nikako da shvatimo šta je ključ i rešenje ove priče. Kao ono kiša oko Kragujevca. Shvatite sami, to je rešenje. Ako ne shvatite, nadrljali ste. Gospodo, molim vas, vakcinišite se. Molim vas, vakcinišite se. A i znate i sami da... Dobro, u redu. Sve u redu. Država je sve obezbedila. Država je obezbedila bolnice nove, država je obezbedila najsavremeniju opremu. Ne postoji lek za lečenje pratećih simptoma COVID infekcije u svetu koji nije u Srbiji. Ne postoji. Svi koji su za hospitalno lečenje, za bolničko lečenje su u bolnici. Kad dolazi Moderna, to je peta vakcina. To će biti, mislim, sad početkom oktobra. Sve ima, vakcine imaju, svako može da bira. Neću da budem sarkastičan, jer to mi, ja sam lekar. Meni je najvažnije zdravlje, život pacijenta. Dobro, ali šta ćete reći? Ali moram to da kažem, od jednog kolege epidemiologa. I bit ću prvi put u celoj priči toliko, mislim da je vulgarno, ali je tako. Imate ili vakcinu ili imate respirator. Ljudi, birajte. Ne može država da umjesto vas stavi ruku i rame da dobijete vakcinu. Niko nije umro od vakcine. Vakcinisano je 2 milijarde ljudi.
u najsavremenijim državama na svetu. Najmanje je vakcinisano u Africi, 7%. Hoćemo li ići prema savremenom svetu ili ćemo ići prema zemljama bez ikakvog omalovažavanja? Na nama je da biramo. Na nama je da biramo. To je put kojim svi zajedno idemo. I svi zajedno ćemo trpiti i dobre stvari svega toga, ali i loše stvari. Jer smo mi društvo u celini. Nismo pojedinac. Čovjek nije vuk da živi sam. I vukovi žive u čoporu. Znači, moramo biti jedinstveni, moramo biti efikasni, moramo biti nadasve humani jedni prema drugima i slušati ono što kaže zvanična nauka. A zvanična nauka je rekla svoje. I rekla kazala priče. Rekao mi jedan čovek, čula sam u nekom mediju, pročitala sam u nekim novinama. Ko je rekao? Kad je rekao? Profesor Nestorović je gostovao ovde kod moje koleginice Bojane za vikend. Odlično, evo i vi ste primili antivaksera ovde. Zašto niste nekom ko je protiv vakcine? On je bio profesor. Dobro, sve u redu. Bio član kriznog štaba. Nisam primila nekog sa ulice. Evo ja vam kažem, kad ste rekli ono što ne zabranite ljudima... Pa vi ste sedeli sa njim u kriznom štabu. Dobro, zato zbog nekih stavova svojih koji su protivne nauci, profesor Nestorović nije tu gde je zvanična politika države. Preko puta njega je sedeo pedijatar i želili smo da odgovorimo ona koji se zalaže za vakcinu. Dakle, nismo mi doveli antivaksera. Ova država je... Ovde u naš studiju su dobrodošli svi. Tako je, ali vraćamo se na priču, ono što smo rekli. Ova država... Jer kod tog istog profesora Nestorovića ćete poslati dete ako ima pulmološke probleme. Je li tako? Jer znate, imate prijatelje koji su išli kod njega. Ne, ja nisam iz Beograda, ja sam iz Novog Sada. Dobro, da ne širimo priču, ali... Želim samo još da kažem da je država se odlučila da sluša nauku, da sluša naučne institucije, da sluša ljude koji za to imaju integritet i tako će biti i u buduće. Ne možemo nikom i ne želimo nikom da zabranimo da priča, svako ima pravo da priča šta god hoće. To je odlika demokratskog društva u koji svi želimo i težimo. Onda se pomirite sa tim da i svako ima pravo izbora i tako nam je kako nam. Je li tako? Pa, je li tako? Pozivam još jednom sve građane Srbije da se vakcinišu što pre. Vakcina ima dovoljno i nadam se da ćemo uspeti i ovo za svi zajedno da izađemo iz ove trenutne krize u kojoj se nalazimo. Nadamo se, da. Mnogo vam hvala na gostovanju.